Novine sa prekrivenom jednom jedinom reklamom, slika je koju niko u Srbiji ne pamti. U jednom danu premijer i predsjednički kandidat vladajuće koalicije Aleksandar Vučić zakupio je naslovne strane praktično svih novina. Da je oglašavanje rasporedio u nekoliko dana, ovakva vrsta političkog marketinga još bi i mogla da se proguta, smatra novinarka Nedeljnika Vreme i članica Komisije za žalbe u Savetu za štampu, Tamara Skroza. Ovo nije zabranjeno ni jednim zakonom. Nema zakona koji će nekome reći ne, ti ne smiješ da kupiš sve naslovne strane svih novina, ali se nekako po profesionalnim standardima podrazumeva najpre da to mediji neće dozvoliti sebi, što su dozvolili sada, a potom i da niko ko vrši tako odgovornu i tako važnu funkciju državi neće se usuditi da na taj način zloupotrebi medije i slobodu štampe. Na sajtovima dnevnih novina dostupni su cenovnici oglašavanja. Do ukupnog iznosa oglasa nije jednostavno doći jer se ovaj vid oglašavanja ne naziva isto u svim novinama. Politički oglasi naplaćuju se za 100% više u odnosu na druge reklame, tako da cena jednog oglasa može dostići i cifru blizu 4 miliona dinara. Sad da krenemo da govorimo o temama, početna strana, prvenstveno vidimo ovaj poziv izađi na izbore. O čemu ste pisali ako se baziramo na politiku? Ja pre svega moram da kažem da sam ja jako tužan i zaprepašćen sam šta nas je danas jutros zadesilo na kioscima. To je da smo se svi uverili da mi zaista živimo u jednom medijskom mraku, u jednom medijskom teroru. Dakle, ako ste primetili, ako idete na trafike da kupite cigare, novine, ne znam, žvake, vidjet ćete da su sve novine ukoričene flajerima, odnosno kako se to kaže, posterima ili kako god da se izrazim Aleksandra Vučića. Dakle, apsolutno sve novine koje su izašle danas u našoj zemlji. Tu naravno izuzimam Podrinjske, izuzimam Glas Podrinja i apsolutno i Danas. Znači, apsolutno ne postoje novine koje nisu ukoričene. Šta to govori? To govori da smo mi danas u Srbiji u goroj situaciji nego 90. godina kada je ovaj današnji premijer bio ministar informisanja, a setite se vremena da je u to doba bilo najbrutalnije vreme za medije, nezavisne medije, slobodne medije u zemlji i bile su te takozvane drakonske kazne izricane pre svega Danas u Demokratiji i drugim listovima, Slobodnoj Evropi i da ne nabrajam sada sve te redakcije i medije koji su bili strašno kažnjavani. Danas je situacija mnogo gora nego pre 20 godina ili 17-18 godina kada je ministar Vučić bio ministar informisanja. Dakle, on sad ima mnogo veće poluge vlasti, on je danas premijer i danas sutra želi da postane i predsjednik i mislim da ova zemlja ide u jedan sunovrat, ide u jednu vazalnu državu, ide u jednu totalnu diktaturu i plašim se, zaista se plašim, onako to sada lično iznosim, plašim se za budućnost Srbije ukoliko Aleksandar Vučić zaista zajaše onako kako je naumio na vlast, a sva je prilika da jednostavno da u tome niko ne može sprečiti, tim pre što vidimo da je dobio podršku i sa Zapada, kako on kaže, i od Angele Merkel, koja to ne krije, i od predsjednika Rusije Putina, tako da se plašim da tek Srbiju očekuje jedan turbulentan period. Naravno, ono što je dobro u celoj priči da postoje oaze slobode u Srbiji medijske, i političke i kako god, jedno od tih oaza je Šabac i pre svega tu mislim na medije ovde, mislim na televiziju Šabac, mislim na Podrinjske pre svega i zaista što se pokazalo u ovom proteklom periodu. I Šapčani znaju definitivno zašto ne treba da glasaju za Vučića, jer Šapčani su imali prilike da se uvere da u proteklom periodu, o tome pišem u ovom broju, Aleksandar Vučić je na sve moguće načine gledao da se osveti svojim političkim neistomišljenicima, s jedne strane ne priznaje uopšte nikakve demokratske vrednosti, a sa treće strane laže i ne ispunjava politička obećanja. Dakle, kada je Šabac u pitanju, nije ispunio ono što je obećao 2013. godine, će biti završen nasip tamo na Čevrnti, onaj potez, to nije završeno, nije završeno navodnjavanje, obećao 11.000 hektara obradive površine, znači nije završeno, duguje Šapcu 5 miliona eura
gradskoj upravi republička vlada po raznim osnovama i znači ne treba zaboraviti ni to da je fond za agrarna plaćanja oteo Šapcu, ali sad manje više što je oteo Šapcu, nije on samo Šapcu naneo štetu nego celoj Srbiji i tu je Srbija izgubila negde oko pola milijarda eura. Dakle, Šapčani znaju kakva opasnost preti od Aleksandra Vučića i Šapčani su to na kraju krajeva pokazali i dokazali na proteklim lokalnim izborima. Ono što je interesantno, primećujemo indikativno je da Aleksandar Vučić ove godine nije došao u promotivnu kampanju u Šabac na taj predizborni neki skup, neki miting. Prošle godine se to završilo fijaskom i kada je čuveni doktor govorio o milimetrima i santimetrima i tako dalje, on je ovdje doživio blamažu. Verovatno je procenio da on u Šapcu nema šta da traži i da bi jednostavno ponovo doživio jedan takav sličan fijasko. Dakle, i pokazao je šta on misli o Šapcu. Dakle, ja negde imam utisak da Srbija sa Aleksandrom Vučićem ide u jednu totalitarnu i kleptokratsku, mafijašku državu iz prostog razloga što su svi pokazatelji da se to zaista i dešava, ali se plašim scenarija recimo Severne Koreje, dakle gde ćemo imati jednoga tatu kao što zove Kim Jong ili da će biti jedan recimo predsjednik poput onoga ludaka na Filipinima, ili se plašim čak mislim da je Lukašenko, predsjednik Belorusije, mala beba za to što će da nam radi Aleksandar Vučić. E sad, naravno, ono što je ovde Dragan Karađorđević govorio, otpor. Imate u tekstu na petoj strani, dakle, otpor. Plašim se da se vraća vreme otpora, da se vraćaju neka vremena gde ćemo mi morati svi da kažemo, alo ljudi, stanite, ovo više nije normalno. Dakle, ko to želi da vidi? Ali znate šta je samo strašno u našoj zemlji? Što mi sve nešto kasno vidimo. Sjetite se euforije prema Miloševiću početkom 90-ih. Svi autobusi su nosili njegove slike. Euforija je bila takva ista i za Vučićem. Svi su nešto bili zaljubljeni u Vučića. Zato što je Vuk obukao jagnjeću kožu. I ovaj, sjetite se šta je bilo u prošlosti, ni budućnost neće biti ništa drugačija. Iz prostog razloga što su to sve neke stvari koje se periodično ponavljaju. Bojim se da ćemo imati jednu strašnu situaciju, jer taj čovjek neće otići mirnim putem slasti, taj čovjek ne priznaje izbore, taj čovjek je spreman da pokrade izbore. Vodite računa na izbornim mestima šta se dešava, vodite računa oko izbornih kutija, bit će svakakvih prevara. Ne mislim da će u Šapcu toga biti, jer to nemoguće, baš u tolikoj meri, ali bit će velike manipulacije na Kosovu, bit će velike manipulacije po drugim gradovima gde apsolutno u lokalnoj samoupravi sve poluge vlasti vrši Aleksandar Vučić i bojim se da mi jednostavno nećemo imati snage dovoljno da se odupremo toj tiraniji. No, to je sad moje neko lično mišljenje, ali sa druge strane, hajde da nam se probudi inat. Srbija je uvek bila poznata po tome kada joj se probudi inat. Sada, ja se nadam da će u našoj zemlji proraditi politički inat, politička svest i da ćemo zaista reći ne Aleksandru Vučiću. Ovo možda i nije toliko profesionalno, ja samo sada govorim to i opominjem kakva opasnost politička, ekonomska i bilo koja druga preti i koja se nadvila nad Srbijom. Za podjinske govore Dušan Petrović, Vuk Jeremić i Saša Radulović. Pa to su ljudi koji su sad svako za sebe, ima svoje političke stavove. Ono što je interesantno, mi smo, kad je Dušan Petrović reći, mi smo taj intervju preneli sa portala. Vrlo dobar intervju, pročitat ćete na trećoj strani. Intervju nam je dao i Vuk Jeremić. Naravno, to je sve negde otprilike u tom, čak i Saša Radulović i on, svi isto govore. Dakle, sad mi možemo negde da se ne slažemo i sa Petrovićem i sa Jeremićem i sa Obradovićem ili sa bilo kojim protiv kandidatom Jankovićem, da ne zaboravimo Jankovića koji večeras ima miting u Šapcu. Mi svi možemo da se međusobno negde ne slažemo nekim finesama političkim, ali apsolutno svi isto misle
ovome što ja sada govorim. Sad, koliko ko ima, recimo, hrabrost i mogućnosti, što je jako bitno, možda hrabrosti postoje, ali vi nemate mogućnosti u Srbiji da kažete jasno i glasno ono što želite. Sva sreća, tu su društvene mreže, sva sreća, tu postoji neka druga vrsta komunikacije, pa se vesti nekako probijaju. Ali vi zamislite čoveka koji na svoj izborni plakat stavi 3 šestice u jednoj hrišćanskoj zemlji gde su hrišćanske vrednosti duboko ukorenjene i utemeljene, da vi stavite 3 šestice bez obzira što je to izborni broj, što je to žreb rekao, da, ali nemoj onda taj simbol đavola stavljati tako na taj način, brutalno, javno i transparentno, neprikriveno. To je psihologija o tome sve rekla. To nije ni malo slučajno, to nije ni malo nesvesno i to nije ni malo nepametno, jer Vučić sve jeste, samo nije glup, izuzetno pametan čovjek i on tačno zna šta radi. I poslao nam poruku, eto, imat ćete đavola, imat ćete Sotonu na vlasti, to je to AV 3 šestice. Lajaće nam Sotona narednih 5 godina. To ste tražili, dobili ste, dragi gledaoci ili dragi glasači u celoj Srbiji, ne mislim na Šabac. E sad, kako će nam biti, komu obojci, komu opanci, posle toga vidjet ćemo. Ja ne mislim da nema šanse, ja ne mislim da se ne vredi boriti, ja ne mislim da treba ćutati i jednostavno ono što je meni najvažnije, to je hajde da pokažemo i na ovaj način da se ne plašimo, da smemo da kažemo i da nam to pravo niko, pravo razmišljanje, pravo mišljenje niko ne može oduzeti. Što se Šabca tiče, posao za novih 500 radnika. Naravno, ono što je dobro, Šabac stvarno pokazuje, mi možemo sada da kažemo, evo navijački je, evo ovako je, onako je, tu imamo rezultate. Šabac je zaista najbolje mesto za investiciju u Srbiji. Ako Aleksandar Vučić, koji je na vlasti, to ne može da spreči, pa zamislite vi koliko bi Šabac onda bio dobro mesto za investiciju da recimo nije on predsednik ili premijer, bio bi najbolje mesto za investiciju na Balkanu. Dolazi Italijani, zaposliće 500 novih radnih mesta, dolazi Jazaki, to je završena stvar, naravno ugovori su potpisani, oni će počinju da rade ove godine. Dakle, iako premijer i vlada sprečavaju investitore da dođu u Šabac, znači na sve moguće načine, investitori iz inostranstva koji hoće da ulože novac u Srbiju kažu da, ali mi hoćemo, jednostavno nas zanima samo Šabac. Zašto je to tako? Pa upravo zbog toga što Šabac ima najbolje uslove, najbolju infrastrukturu, najbolju zonu industrijsku, apsolutno jedan grad koji je i pored svih teškoća političkih koje ima, Šabac je uspeo da se nametne kao lider u ekonomskom i političkom i tako dalje kada su pitanje te male lokalne samouprave. Ne samo u Srbiji, nego, boga mi, na celom prostoru bivše Jugoslavije. Šta ste, Dragan Eraković, i ti pisali u svojim ličnim stavovima? Pa ja sam malo pre, kada je reč o meni, rekao AVŠ 3 šestice, ja sam postavio pitanje, zar je moguće ste zaboravili za koga ćete da glasate? Zar je moguće ste da ste zaboravili da ćete da glasate za ministra bivšeg Slobinog za informisanje? Zar je moguće ste da glasate za čoveka koji je majku spasao na dan bombardovanja televizije Beograd, došao je džipom, spaso nju i ostavio je 16 ljudi tamo. Znao je da će to noć biti bombardovan, kao što je znao Milanović, kao što je znao Slobo Milošević, tako je znao i ministar informisanja. To je Jamie Shea njima javio. On je majku koja je radila te noći u televiziji Beograd, izvukao bukvalno na silu, odveo je i ostavio je 16 ljudi. O tome se pričalo, o tome je govorio i danas, o tome je govorila Radio Slobodna Evropa, o tome je pisao Rade Radovanović pre nekoliko dana u Danasu. I svi o tome ćute. Svi su to kao nešto zaboravili. Svi smo nešto zaboravili što je bilo pre 18-20 godina. Ja o tome pišem. Zar je moguće da smo toliko kratke pameti, odnosno kratkog pamćenja? Što se tiče Dragana Erakovića, Dragana Karalazića, Ivana Kovačevića, ja bih voleo da pročitate svi tekst na drugoj strani koji je objasnio poziciju Podrinskih i nas i ovo moje gostovanje danas ovde na televiziji, na toj drugoj strani, gde mi jasno i glasno kažemo, ja sam došao ovde upravo iz tog razloga pred izbornu ćutnju da kažem, zapamtite šta smo vam pisali, zapamtite šta smo rekli, jer ovo će jednoga dana gledati pokolenje za 30-40 godina. Na kraju krajeva ove novine idu i u Narodnu biblioteku, idu i u biblioteku Šabačkoj, u arhivi i tako dalje. Neko će ovo čitati za 40-50 godina. Pa će moći da zaključi s jedne distance, da li smo mi pričali gluposti, da li smo bili u pravu ili nismo.
Kao što se sada čita, recimo šta smo govorili pre 20 godina, pa su rekli da bili ste u pravu. Na stranu ta neka politička neslaganja oko toga da li smo euroskeptici ili nismo, to je sve u redu. To su sve neke demokratske, neka demokratska sučeljavanja, ali ovo što nam se dešava, ovo su ljudi supstrati fašizma. Substrati fašizma su nama ozbiljno na vratima, ili pred vratima, ili nad glavom. Šabački SPS, uprkos pretnjama iz Beograda, neće glasati za Vučića. Naravno, Šabački SPS, pa ono što meni dopada kod Šabačkog SPS-a, to je činjenica da su autonomni. Oni imaju pravo na svoje političko viđenje, Šabački SPS ima svoju autonomiju, to je dobro za politički život Srbije, nekad je reč o SPS-u, o svakoj partiji, ne toliko centralizacija, ne toliko centrala, jednostavno svaki lokal ima svoje disanje političko. Svaki lokal ima potpuno drugu situaciju, nije isto u Kruševcu, Nišu, Somboru i u Šapcu. Tu se koalicije prave potpuno na drugom osnovu, to se pričalo o tome i pre 20 godina. Znači, nije nužno ako je neka koalicija na republičkom nivou da tako mora biti na lokalnom. U tom kontekstu je, naravno, mi smo se ovom broju malo bavili šalom, ironijom, obacili smo dosta Alana Forda, I taj tekst je na kraju krajeva negde malo ironičan kada je reč o SPS-u i eto, igramo se malo sa tim nekim formama koje negde podsjećaju na strip, a mi smo svi negde odrasli na stripu. Vojislav Šešelj, Vučić želi funkciju predsjednika da bi imao svu vlast u rukama. Pa naravno, sad ja o Šešelju ne bih volio da pričam iz prostog razloga, to je čovjek sa kojim sam ja javno pričao 6 sati, mislim da sam jedan od ljudi koji je najviše s njim javno razgovarao i postavio sam mu ta pitanja zašto, ja sam Šešelja pitao pred gledalcima zbog čega napada Tomu, a štiti Vučića, on je rekao da to baš nije tako, da je on njegov najveći kritizer i tako dalje. Vidite, Šešelj je ucenjen čovjek kome visi Damoklov mač iznad glave, to je taj odlazak u Hag i Šešeljev život je bukvalno u rukama Boga, po znacima navoda, trenutno političkog Boga u Srbiji, to Aleksandra Vučića, i oni da nešto hoće ozbiljnije da iskoči, a može, ima snagu, ima znanje, ima i naravno informacije, on to i ne sme da uradi, jer tog momenta ga čeka avion nazad kod Bramerca i naravno u Haško tužilaštvo. Prema tome Šešelj je neozbiljen kada je reč sada u ovoj političkoj trci. Dobro, Hanibale, s obzirom na to da nam ističe već vrijeme, da spomenemo nešto i od kulture. To je u Šabačkom pozorištu festival Pozorišno proleće koji će biti održan od 2. do 10. aprila. Da pozovemo naše Šabačke. Pardon. Dovoljan dokaz koliko je Šabac slobodan grad. Dakle, jedan od najozbiljnijih pozorišnih festivala se odvija u Šapcu, novo ustanovljenih festivala, i sva velika imena iz regiona dolaze ovde. Zijah Sokolović će biti u žiriju, recimo Zupančić, gospođa velika glumica, će biti u žiriju. Dakle, predstave najbolje iz regiona će biti u Šapcu, plejada sjajnih glumaca, sjajnih predstava. Šabac se etablirao na toj kulturnoj sceni kao ne samo u pozorištu, u pozorišnim krugovima, nego i u muzičkim krugovima kao mesto koje je oaza i najpogodnije tle za kulturu. A Šabac je u tome uvek prednjačio u Srbiji pre 100 godina, 150. Šabac ponovo dobija te obrise malog Pariza. Vi u Šapcu sad zaista možete sebi svašta u tom kulturnom smislu da priuštite, i u biblioteci, i u muzeju, i u arhivu, i na kraju krajeva na trgu imate Vlada Gergijeva, ko voli tu muziku. Neki, to je predizborni skup, ali evo, ne navijam ni za Jankovića, ali kažem, to je samo dokaz da Vlado Gergijev nije smeo nigde ni mogao da javno nastupa u predizbornim tim nekim aktivnostima, u Šapcu može. To vam govori Šabac, jedna demokratska, slobodna oaza. Da, koncert večeras u 20 časova. Da, to samo govori o tome da u Šapcu je dozvoljeno i drugačije misliti, dozvoljeno je reći svašta, ali ljudi, budimo pametni i vodimo računa šta nam se i kakva opasnost nadvije nad glavama. Hanibale, pošto više, nažalost, vremena nemamo, hvala ti na večerašnjem gostovanju, a naredne nedelje ćemo verovatno pričati o izborima kako su protekli.